Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, samo uvijek ste na Vicašte kanalu. U današnjem videu reagujemo na moju prvu pesmu sa mojim brazerom. On je malo stidljiv, stidi se. Ajde ljudi, inače ovo je ultimativna krinđurina. Sve su jemu ljudi, on se bavi muzikom, zna puno tome, a moja pesma je... Krećemo. Aus, umrvica. Znači, si skonto, ja sam ponao sandvič i jednu kuviku. Dobro, brate, zašto ti se ne slaže s ustima, ovaj? Zato što, pa jedno, nismo sinkronizovali, drugar je to radio. Bola ga kita, realno, pošto radio muziku, ali dobro, ajde, idemo dalje. Da vidim što se zbiva, prišao mi lik, kaže imaš piva. Odnos je skonto da bi budućnost siva, zato sam uzo dva jelen piva. On peva ovdje, znači ovo. Sve ovo. I jelen piva. Šta? Jelen piva, plava nisam, htjela mi da probam, jer drt je, brat je grobar. Kao, tu se zbunio. Sačekaj da prođe. Kao, sačekaj da prođe. Ovo je toliko kritično, ljudi. E, ali, znači, skonto scena se nije promijenila. Znači, što se nije promijenila. 30 sekundi stena, brate. Kritično. Gle sunce. Parkić magistrala. Evo, prava scena se promenio. Parkić magistrala, ovdje vreba, lik snimao u Petrovaradinu. Inače, Parkić je tu mjesto ja živim, ali ljubište u Novom Sadu. Moguće je ono u Beogradu da ste uvaš Parkić magistrala, koji je da... I glas ti je priča. Bukvalno. U BG. Sada rebra. Da ne bi bilo posta beda. Šta je ovo? Kaj su potezi? To su oni gej potezi. Šta ovo, smrditi nešto pa smrdiš? Ne, ja sam ovo bio jako cringe ljudi, ovo je bilo pred tačno 2,5 godine. Dva mjeseca. Ukolo isti je. Nisam isti. Pogledajte datum ljudi. 2018. pre 2,5 godine. 2,5, da. Impostera i zajedno. Izbacite ga. Samo se šali, ne navi ni za kog... Imposter! Evo ga, kao puljač. Crni! Ti je, brate, teška droga. Seli smo pa... Čuj ti tekst, čuj ti što on govori. Samo se šali, ne navi ni za koga. Drt je, brate, teška droga. Znači, drt je teška... Ti razumeš tekst? Ja ništa ne razumem. Ni ja ne razumem. Inače, ovo treba bude rap, znači... Ispalo je. Ali ispalo je punk. Seli smo u park da on nešto proba, ali njega zaboli stomak. Pitam ga, drti, brate, jesi dobro, plav si. Šta je s ovim zulofom ovdje? Ne mogu da vidjeti zbog ovdje. Bole me skita! I stomak si odro. Zovem hitnu 911. Pogledam drti čovjek. Zar nije 192 nešto? Ne 911. Pa 911 je u Americi, tako nešto? Da. Da smo failovali. Alright. Tek jako beda, sažalio sam ga odmah ko brata. Hitna dolazi posle pola sata. Čovjek zna tekst. Inače, ovo sam obojica ja, samo to ljudi nisu bili skontali. Parkić magistrala ovdje vreba. A kakve su forice, kratke rukavi sa kapuljačom? A drt ima brojanicu, a? I ovo ima brojanicu, pa to je, da sam ja jedan pist. Ajde te bravo mi sada rebra. Da ne bi bilo pošta beda. Ja sam prvi put da budu parni. Brzo ga vode, on je urgentni, da vide šta njemu preti. Kad skonto je da je to bila... Sve smiješa. To je faca, koliko me retardirano gledaš. Brate, i tad sam gledao kada. Samo šala, drti se okrene i pukne mi šama. Pitam ga vato što to... Džala i buba ne pratimo s autotune. Ovo ti je bukvalno... Ovo ti je... Kardež i Pinika da si rodinja. Novi Sad, brate, gle sad ovo. Evo ga, brate. Bukvalno, evo ga, buk, brate. To je to. To je ista lokacija, vi stvarno, ista lokacija, ljudi. To je to. Ne, fest za sirotinju. Da, si na to, zagli me on po vrata. A pogledaj, nije ove što su loše urađene, vidiš da se bojem je nju kad sam kao doplira sam sebe, vidiš? A dobro, nije to koš, Statpex sad kreto, okej. Park sednemo po sata, i odjednom vrti nešto. I onda se ljudi pitamo zašto ja nemam devojku. Ne, majte se.
Pogledajte što radi. Jevoj. Pogledajte što radi, brate, za to i nemam da uvijek. Napadne nas, brate, jedan koša. Drti mu napravio par moša. Brzo smo se, mi se krili. Danas policija tukla ne bi. Da se drti, sve ti jedne ideje. Da pelamo ne. Danas policija tukla ne bi. Da se drti, sve ti jedne ideje. Jedne ideje, da pelamo refren. Plejem. U početku nisi mogao da sinhronizuješ tekst, brate, sa... Audio, to nisam ja editovao. Posle više niste ni snimali kako ti pevaša. Da, da. Odustali ste. Odustali. Sad, braće, radi. Magistrala ovde vreba. Hajde te, bravo, mi sada rebra. Pitaju me, nešto ja pričam 10. Da ne bi bilo posta beda. Evo da mi se smajte. Evo da. Dobre, ne to. Idem u raj. Strašno, znači, to znam snima pre dvije godine, imaš 15. Ono, blaga samota. Od 1 do 10 koliko je, a iskreno, na profi nivou. Tekst, pa ajde recimo, ono, za 15 godina. Eminem, brate, ne možeš da ne oceniš dobro. Ajde, sve zavisi šta ste da kažem, daću peticu. Dajde. Peticu nije loš, nije loš, jer će se biti kita, ne peticu. Peticu? Okej. Okay. Šta onda ide? Onda ide pesma, audio, mix i mastering. 10 za Čedu. Čeda dobio 10. Vidite, man. To je samo muziku da staš, ali dobro. I video. Video. Čeda Kita. Video, vrate. Je. Vrate je 12, znači video pobedio. Vrate 2, znači. Ne, video, najveće. Bude kritičan. Statisti, ja. Statisti je 12. 12. Idemo da saberemo. 5 plus 10 plus 4 plus 12. Gdje šta je podeljeno ovo? Sa 4. 7,5. Napišite vi vaše mišljenje dole u komentar, nemojte hejtati pošto znamo i da je blagi užas. Viš hejtajte, slobodno, zaslužuje hejt. Jete, to je to ljudi, hvala što ste gledali video, napišite mi u komentar da li želite da snimim još videa s mojim bratom Milošem. Znači možemo da snimamo šta god hoćete, možemo gaming pass, challenge neke da ga ja tučem ako izgubi lagano. Hoćemo da imamo. Sve sam ljudi, to je to, hvala što ste gledali video, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!